Zbog kvara na najvećoj dovodnoj cevi od sela Krupac do crpne stanice Berilovac, juče je veći deo grada bio bez vode. Prema rečima direktora javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zorana Nikolića, na najvećoj dovodnoj cevi bila su dva velika kvara na razdaljini od 100 metara. Mi smo bukvalno ceo dan juče radili, uspeli da otklonimo kvar, ali posle toga nam je trebalo najmanje 2 sata ispiranja mreže, još 2-3 sata neki tehnički problemi ispuštanja vazduha, tako da u večernjim časovima grad je dobio vodu. Ono što je nam još uvijek problem, to su viši delovi provalije, naselja Zavoj, možda u selu Izvor, opet govorimo o višim delovima, gdje još uvijek je ili slab pritisak ili čak neke kuće nemaju dovoljno vode. Nadamo se da ćemo u toku dana i to rešiti, kažem, problem je trenutno vazduh koji se nalazi u sistemu, jednostavno potrebno je vreme da sve to odradimo s tehničke strane onako kako je potrebno. Ja se nadam, kažem, da do večeras čak i ti viši delovi koji sada trenutno možda imaju problem u vodosnabdevanju, da će do večeras sve biti u redu. Ekipe vodovoda trenutno rade na zameni vodovodne mreže u selu Krupac i u selu Izvor, gde pored vodovodne rade i na zameni kanalizacione mreže. Negde oko 800 metara mreže treba da se zameni, posle toga ide asfaltiranje. Naše ekipe su u selu Izvor gde se radi kanalizacija, ali ćemo paralelno menjati i vodovodnu mrežu i dobar deo leta će nam otprilike otići na ove dve velike investicije. Ali evo sada kada govorimo o ovim problemima koje smo imali juče, možemo da već za sledeću godinu najavimo tu neku novu veliku investiciju, a to je zamena dovodnog voda od Krupca prema Berilovcu. To je negde oko 9 km mreže. Nemoguće je to uraditi u jednoj godini, ali pokušat ćemo do kraja godine da uradimo pre svega projektnu dokumentaciju. Veliki problem će nam biti imovinski odnosi. Znači i to moramo da rešimo i verovatno ćemo svake godine pokušati da deo mreže zamenimo. Pre dve godine kroz program KFVO urađeni su prelazi preko Nišave na dovodnom vodu. Tokom naredne godine biće zamenjen kompletni dovodni vod od Krupca do crpne stanice Berilovac u dužini od oko 9 km.